TikTok koji danas pravim mora dobiti 50.000 pregleda. Samo što ga pravim starom tehnologijom. Ako ne pređe, bit ću kažnjen vodenim balonima. Prvo moram da nađem staru kameru, zatim stari kompjuter i na kraju stari monitor. Jer ću video i editovati samo starom tehnologijom. Pa da počnemo. Više od godinu dana snijem za TikTok i skupio sam oko 30.000 pratilaca, tako da mislim da mogu da kažem da umem da napravim kvalitetan video. A pazi sad ovo, za snimanje koristim kameru od 800 evra, a editujem preko kompa koji je sasvim dobar za te potrebe. Doduše ima integrisanu grafičku, ali stiže uskoro upgrade. Također imam i dva mikrofona koje rade odličan posao. Danas zaboravljamo na sve to. Pozvao sam David i rekao mi je kako ima stari kompjuter, katodni monitor i stari fotoaparat. Idealno bi bilo da nađemo i neki stari telefon, ali vidjet ćemo. Alo? Krećem. Ko je to? Jesse. Gde je roba? Brate mili, prošlo je 5 dana dok sam ja uspio da osposobim ovaj kompjuter. Kompjuter? Koliki kabal? Sad ću se objasniti šta se tu dva. Znači ajde ovako da brojimo. 1, 2, 3, 4, 5 i 6 i unutra. Znači 6 štapića rama sam ja morao da probam. I konačno, evo ga. Iconic Windows XP. Hvala Bogu, radi. Ali tu moj mukama nije bio kraj. Ubacio sam bateriju u stari fotoaparat i ubacio karticu i kada sam upalio, naravno kartice lošeg formata. Onda formatira i probaj drugu karticu, treću karticu i na kraju je uspelo. Imao sam neku spremnu skriptu vezanu za kafu i kofein, pa rekao hajde to da snimam. Postavim ceo setup, palim kameru i krećem da snimam. Snimim ja tako sve kad pogledam nije se snimilo. I onda opet gledam zašto, šta nije u redu, formatiram opet karticu i onda opet probam. Hvala Bogu, sada se snimilo. A onda kada sam pogledao kvalitet videa, pao mi je mrak na oči. Šta je ovo? Mislim da sam previše optimistično rekao 50.000 pregleda. Ovo neće doći ni do 50. Naravno da sam imao problema i prilikom prebacivanja videa. Ok, video je tu, otvaram Movie Maker i krećem da editujem. Postoji samo jedna mala stvar koju sam prevideo. Kada se koristio stari Movie Maker, nije postojao TikTok. Tako da je na ovoj staroj verziji nemoguće napraviti vertikalan video. Pa što mi to radiš bre? Otišao sam da potpuno legalno skinem Premiere Pro iz 2013. godine i ubrzo odustao jer nema sidera. Pa sam onda skinuo Sony Vegas Pro iz 2013. godine, koji nisam mogao ni da aktiviram ni da kupim. Svaki put kada sam pokušao nešto da skinem, desilo se ovo i ovo i ovo. Morao sam da potražim na Googleu koji je najbolji video editor za Windows XP. I nakon 20 sajta koji mi kažu da je to Movie Maker, našao sam ono što mi je zapravo potrebno. Ah, video editor koji radi. Podržava vertikalan video. Ima efekte, tranzicije i titlove. Baš ono što sam tražio. Predstavljam vam AVS Video Player. Konačno mogu da sednem i završim ovaj video. Prvo sam isjeckao snimak i odmah sam se susreo sa novim problemom. Ne mogu da pogodim frame koji hoću da isečem. Ali daj šta daš. Iako je tempo, odnosno pacing loš, brzo sam se pomirio sa činjenicom da će ovo ispasti loše, jer nemam više živaca. 13 dana sam popravljao ovu starudiju i sada ni jedan program neće da radi. Ovo je iole dobar, tako da sam samo radio šta mogu. Nakon seckanja sam samo podesio zoom efekat tako da svaki kadar bude drugačiji, a o keyframe-ovima sam mogao samo da sanjam. I na kraju najteži deo, titlovanje.
Smanjio sam tekst više puta, ali je na timelineu uvijek izgledao drugačije. Namestio sam font i krenuo da pišem. Za svaki titl se posebno ulazi u efekte kako bi promenio tekst. Ili sam samo glup. Ali na kraju sam završio i pokušao da dodam tranzicije. I sad idem na export. Šta? Watermark? Pokušao sam da kupim licencu, ali je i to bilo nemoguće jer je program star 20-30 godina, pa sam provukao video kroz drugi softver i samo maskirao watermark. I to izgleda ovako. Ako pijete kafu kako bi imali više energije i učili do kasno, prevareni ste. Mislite da vam kofein ubrza rad srca i da se zbog toga osjećate budnije? Baš je loše, vreme je da ga objavimo, ali ovo nema šanse da pređe ni 1000 pregleda. Ljudi, evo prošlo je 5 dana od kako sam izbacio video i video ima 1000 pregleda. Hvala puno što ste gledali i vidimo se. Ćao!